Demonstrirat ćemo uključivanje kase i podizanje dva neophodna servisa za rad kase. Pritisnite treće dugme sa leva na desno, crvene boje i držite ga par sekundi. Sačekajte da se aparat upali i neophodno je nekih u proseku 30 sekundi za to, do 1 minute da vam aparat bude spreman za rad i da možete da koristite kasu. Pale se servisi, neophodni za rad kase. Pogledat ćemo da li su oba servisa uključena. Pritiskom na srednje dugme. Vidjet ćete da je upaljena aplikacija IPOS, također da je upaljena i aplikacija QCUBE. Aktivirajmo kasu. Unesite vašu admin šifru. Potom unesite PIN, bezbednosni element. Potvrdite na OK. I vaša kasa je sada spremna za rad.